uvređeni muž. Dugo se sunčao ležeći na terasi ispred hotela. Blagi, jadranski povetarac rasklađivao mu je čelo. Bilo mu je potrebno da se umiri, staloži, razmisli. Anđelka je ostala u sobi i nije je zvao. Njena blizina uzrujavala ga je i bacala u jarost, a bez ga oduzimao zato što je tako lepa i zavodljiva, što ne može da se odupre njenim dražima, što je želi i u ovom času, što je u stanju da pojuri u sobu, uzme je ponovo, osmaja. Ljubi, muči i iznova osvaja. Neprestano mu je pred očima u svoj svoje lepoti, svesna svojih moći. Uverena da će ga pobediti i da će ono prostiti, zaboraviti. Stezao je zube pri pomisli na oproštaj jer je iza nje video puno muškaraca, a svi su je milovali kao on, uzimali i ostavljali. Da, ostavljali. A lagala je da njega voli zato što je bio daleko, nije je poznavao, trebalo je da posluži kao muž, a svi ostali da budu samo ljubavnici koji se nauživaju i mužu je ostavljaju s podsmehom. Zažela da ispituje kinji, vređa, a zatim da je strasno uzima i ostavlja. Ali se nije micao, jer je osjećao da ludi. Od strasti on gubi razum, od ljubomore koja ga muči, od njenog lepog tela koje voli i za kojim čeznu u ovom času kad ga sunce miluje, a krv uzavire. Zaklopio je oči. Hteo je da zaspi i umiri se, ali ne može. Nešto ga bode, peče, lomi. Da li će se ona pojaviti? Čeka je i pogleda svaku ženu koja se pojavi, misleći da je ona. Želi da je vidi i uzbuđuje se što je nema. Zašto je ona ljuta? Zar uopšte ima pravo da se naljuti? Uvredio je njeno dostojanstvo univerzitetski obrazovane žene? Zar ona misli da je univerzitet daje pravo da se svakom poda? Bio je samo jedan i on je umro. Laže. Bilo ih je ko zna koliko. Opet se vraća na ono što ga muči od početka, ali se savlađuje. Da li ga je tu uhvatio san ili polusan? Učini mu se da je dugo ležao, kostim je suv na njemu, a nje nema. Jogunica. Čeka da on dođe i pokorio je se. Ta ima iskustva s muškarcima, izučila je školu ljubavi. Njegovo anđelče, šta radi u sobi? Hteo je da vidi da li spava, ali ne sme da prizna sebi kako želi da je vidi u postelji, lepu, belu, rumenu i bujnu. Bio sam grub, prekoreva sebe. Nećemo sutra putovati, hoću hladno da razmislim. Uostalom, zašto da se ja ne provedem s njom kao drugi, a onda da je odbacim kao isceđen limun? Nek ide posle svojim ljubavnicima. Krenuo je kao mužjak, vreo od sunca, rasplamteo snažan. Otvorio je vrata polako da je ne probudi ako spava, osjećajući želju da se kao lopov uvuče u njenu postelju. Zastao je nasred sobe. Nema je. Okreće se, traži očima. Nema ni njenih haljina u šifonjeru. Nešto ga udari u glavu. Obuze ga strah i bes. Spazi pismo. Pročita ga i besno zgužva. Razvi ga ponovo, pročita još jednom, pa ga se još većim gnevom iscepa. Tako, otišla uvređena. Ah, kako sam ja nagrajisao. To je demon žena. S pravom ona traži da je poštujem. Ona može da živi kako hoće, da nastavi život i posle, ali njen muž ne sme da je vređa, mora da se pomiri. Ona je zbilja dostojanstvena žena. Koračao je po sobi kao tigar u kavezu. Ah, da mu je sad ovde. Osjeća da bi je zasigurno istukao. Samo bi tako utišao sebe. A on se još dvoumio. Ali da je ostala, pobedila bi me. Muškarac je naivčina, uvek se prašta, a žena je lukava i lažljiva. I ovo je deo njene taktike, da me uplaši da potrčim za njom. Varate se grdno, gospođo, nisam ja taj koji će potrčati. Ne postojite vi više za mene. Svršeno je, srećan vam put. Bacio se na postelju da se umiri. Uzalud. Bolje da ide, da se kreće. Otići ću u abaciju, šeteći gledati žene, praviti poznanstva, ljubakati se. Tako treba raditi. Mangupi su za sve njih, a ne pošteni mladići. Nije nju pošteni upropastio. Navikle su one na takve. Uživanja su njima potrebna. Muževi su gnjavatori, brak dosada, deca nepotrebna. Hoće da su lepe, da sačuvaju liniju. Treba flertovati pokraj muževa. Muževi ne umeju oko njih. Treba ih maziti, lagati. A zato služe ljubavnici. E, ja ću, gospodo, biti ljubavnik. Ima žena na svakom koraku. Plati je pa radi s njom šta hoćeš. Danas jedna, sutra druga. Izletao iz sobe, prošao pokraj portira. Ovaj ga učtivo i diskretno zapita. Vi ostajete? Gospođa je otputovala i kazala da vi još nećete. Jeste, ostajem. Izašao je na ulicu. Prvog dana pravi skandal. Nije se ni stidela da ode. I još ima obraza da kaže portiru da ja ostajem. Otišao je brodom u abaciju, večerao i vratio se. Sad je bio odlučan i rešen da raskine.
Ostaće u hotelu još 2-3 dana, a onda ide u Beograd da prečisti stvar s njom. Očitaće dobro i njenoj tetki. I ta je sigurno umela da živi. Matora usedelica. Valjda je bila poštena. Kako ga je samo hvalila i hvalila sestričinu. Tele su da mu podvale, ali im neće uspeti. Ostao je 4 dana u hotelu kad je došlo pismo iz Beograda. Pomisli da je od nje, pa ga otvori brzo. Čudim se što se ne javljate. Anđelka je kazala da će mi se svakog dana javiti jednom kartom. A vi, od kako ste otišli, nijednu kartu niste poslali. Šta je s vama? Da se niko od vas razbolelo? Ja strahovito brinem i molim za tebe, Tomo, da mi odmah pišeš. Znate da ste vas dvoje meni uz sve u životu, moja dva deteta, i ja vas neizmerno volim, ali i brinem za vas. Vaša tetka. Ona nije u Beogradu. Pa kuda je otišla? Šta li je s njom? Da nije nešto učinila od sebe? Srdžba, razočarenje i bes iščeznuše, a javi se strah, beskreni strah da se Anđelka nije ubila. Nabacao je stvari u kofere, isplatio sobu i odjurio na stanicu da uhvati voz za Beograd.